Pressing. Gost emisije Vladan Vasić, predsednik opštine. Poslednji pressing poslednjih dana uzbudljive 2014. Pressing. Kako Pirot prkosi, raste u teškom vremenu. Kuda ide lokalna politika ili kako sačuvati odbornike i po koju cenu? Ko je prodavao 1. maj? Da li tigru jačaju zubi? U susret 2015. Budžet 1.300.000.000. Racionalan, socijalni, razvojni ili da li je dovoljan za sve? Pirot, grad projekata. Kako u 2015. prići državnim i evropskim projektima? Hoćemo li živeti gore? Pressing. Vaše poruke predsjedniku za novu godinu. Vaša pitanja. 320421 i 320422 ili putem maila plusradio010@gmail.com. Poslednji novogodišnji pressing poslednjeg dana stare godine. Sreda, 31. decembar u 9 časova. Pressing. Vladan Vasić, predsednik opštine Pirot. Dobro jutro, dragi slušalci, posetioci portala, dobro jutro i vama. 9:07, onako kako smo i najavljivali, danas je poslednji dan ove 2014. godine. Naš gost, predsednik opštine Vladan Vasić, kome želim dobro jutro. Dobro jutro i vama i svim vašim slušalcima i gledalcima na portalu ako se to prenosi. Upravo tako, da ovo sad mogu da posmatraju svi Piroćanci zainteresovani ma gde bili. To je ta tehnologija koju sledimo i pokušavamo da idemo u korak s vremenom. Ja ću vas na samom početku pitati, odnosno pokušat ću da iz vas, da tako kažem, izvučem ono što do sada niste rekli, ono o čemu do sada niste govorili na konferencijama za novinare, da pokušam da vas otvorim, da tako kažem, da govorite kao čovek koji je dugo prvi čovek ove opštine, koji živi sa zadovoljstvima i brigama, koji pokušava da u svakom trenutku učini nešto što je dobro za Pirot, a na drugoj strani, ja sam analizirao, ima nas više različitih, da tako kažem, ima Piroćanaca koji apsolutno ništa ne interesuju, gledaju samo sebe, ima Piroćanaca kojima sve smeta, ima Piroćanaca koji su strpljivi, veruju da će biti bolje i ima Piroćanaca koji razumeju sve ovo što se događa i pružaju punu podršku, hvaleći se kada neko dođe sa strane da je Pirot grad za dobro mesto za investitora, ali i dobar grad za život. Kroz ovu 2014. godinu, kako ste se provlačili kroz sve ove grupe? Kako ste ih doživljavali? Kada su vas zaustavljale? Šta je to što je od vas izvlačilo određena raspoloženja i pozitivna i negativna? Pa svako u životu ima prepreke i podršku, tako da na to čovek mora da bude spreman. Nekad su te prepreke nerazumljive i dolaze od nekih ljudi možda koje vi ne očekujete, ali nekad i podrška dođe od nekih ljudi za koje se malo nadate. Sad ste me podsjetili tom svojom uvodnom pričom na čuvenu priču svetogorskog monaha Pajsija koji je podelio ljude na pčele i muve. I koji je rekao, ako pustite muvu u najlepši vrt na svetu, ona uopšte neće primetiti sve te cvetove, zalepit će se za najmanju nečistotu. A kontra, ako pustite pčelu u neko đubrište, ona uopšte neće primetiti ništa što je loše, pronaći će jedan mali lepi deo u tom đubrištu i uživaće. Tako su i ljudi, možete da ih pustite u najuređeniji grad na svetu, gde sve funkcioniše fenomenalno, oni će naći 1000 mana. A možete i nekog pustiti da živi zadovoljno negde na selu, na planini gde nema ni prevoza, ni vode, ni struje. Dakle, ja pozivam ljude da se opredele šta će biti i da rade za sebe, za svoju porodicu, za grad i onda će svima biti dobro. Ako stalno nalazimo manu, ako u svemu vidimo loše, ako stalno vidimo tuđe greške, a svoje ne vidimo, onda ne može da nam bude bolje sigurno. Na koji način učiniti da više pčela ima? Pa evo ovako, da ljudi razmišljaju optimistično, da se druže sa optimističnim ljudima, da veruju u sebe, da stalno pokušavaju da urade nešto bolje. I da ne kritikuju i da ne traže opravdanja da im je neko onemogućio da urade nešto što su oni želeli. Biti na vlasti više nije privilegija. Biti na vlasti u ovom nekom vremenu je veliki izazov.
biti na vlasti je svakodnevna borba, ja bih rekao svakodnevnje preskakanje brojnih prepreka. Šta vas od toga jača? Šta vas čini sigurnim? A šta na drugoj strani, od čega, šta vas nervira, od čega strepite, šta je to što nije dobro kada su, ajde da tako kažem, u pitanju sve ove muve? Pa ja uopšte ne smatram da, da je taj izraz verodostojan biti na vlasti. Ja mislim da u ovo vremena... Kako ga doživljavate? Odlično, to sam želeo. Pa u ovo vremena treba da se doživi taj izraz kao vršite funkciju prvog čoveka opštine, prvog čoveka radija, prvog čoveka neke firme ili drugog čoveka, pomoćnika i radite svoj posao. Svako ima svoj opseg posla i svoje radne obaveze, treba ih izvršavati na najbolji mogući način. I ja tako doživljavam posao već duže vremena i mislim da je to jedini recept da ne poletite u oblake, pa mislite da ste na nekoj velikoj vlasti, a kad čoveku date da bude predsednik kućnog saveta, on ponekad odleti u nebo i misli da je sva vlast u toj zgradi i počne da pravi probleme. Dakle, ljudi, treba jednostavno znati gde ste. Kako doživljavate to? Vi ste čovjek koji podmeće leća. Hteli vi to da priznate ili ne? Čovjek koji je kriv za sve, ove vaše saradnike ne pominje niko. Čovjek koji kada je lepo, to se onako generalizuje veoma često, a sa druge strane imate one koji bi da sve to što vi činite i vaš tim ruše, negirajući sve što se radi. Pa to je normalna pozicija prvog čoveka, da budete kišobran za svoje saradnike i da nosite breme koje zna da bude i teško, da nekad i sobstvene greške, a nekad i mnogo češće možda tuđe greške morate da ublažite, branite, ispravite ili korigujete. To jednostavno ide sa ovim poslom. Kako reagujete na određene kritike? Ima ih različitih, ima kritika koje su u relacijama, ja bih rekao, korektnog urbanog ponašanja. Ima kritika koje su drugačije, koje iskrču iz svega. Kako reagujete na to? U kojoj meri vas to uznemirava? U kojoj meri vas razočarava? Ako su kritike, da kažemo, konstruktivne, mogu čak i da uđem u dijalog da malo popričamo da li je to tako kao što neko vidi ili je drugačije kao što ja vidim. Ako je neki predlog ili zamjerka sasvim na mestu, onda to prihvatim i pokušavam da ispravim. Ako su neke nebulozne kritike, samo da bi se kritikovalo ili još više, da se tu malo promakne i koja neistina kroz te kritike, onda ili zavisno od trenutka, nekad reagujem možda i burnije nego što bi trebalo, a nekad ih potpuno ignorišem. Kako se to kaže, svi smo mi živi ljudi, svi izlazimo iz svojih domova, svi ostavljamo svoje porodice, dolazimo na posao, na poslu doživljamo mnogo toga. Koliko sve to utiče na vaš mir? Imate troje dece koja žele očinsku ljubav, imate suprugu, imate svoj privatni život. Koliko je moguće imati sve to? I koliko toga nosite sobom u svoju porodicu za sto kada sednete? Pa to ja mogu da pitam i vas koji radite vjerojatno danonoćno u radiju i one ljude koji rade u Tiger Tiresu. I one moja ljude... supruga kaže ti misliš samo na radio. A vaša supruga šta kaže? I one ljude koji su danonoćno na polju, na poljoprivredi. Dakle, onaj ko se predaje poslu, on često zanemari porodicu, ali ne bi tako trebalo da bude. Ja se u poslednje vreme zaista trudim da vreme, bar neko, provodim sa decom, mada sad dečaci koji su odrasli nemaju baš vremena za nas. Ali evo, sa Anjom pokušavam da napišem neki domaći zadatak. Pokušavam da odvojim vreme za porodicu, mada je teško, naravno, i mnogo nemira sa posla unesete u porodicu. Mnogo nekih, kao što kontra, savjetujemo ljudima da neke nervoze u porodici, ako ih imaju, ostave na pragu kada pređu u radnu organizaciju ili u firmu ili preduzeće koje rade. Tako bi trebalo vjerojatno i kada se vratite s posla da na pragu ostavite probleme. Ali to često nije moguće i to se dešava svima nam. Osim porodice, šta vas još nadahnjuje i da tako kažem na neki način malo primiri sva druga opterećenja koja imate od 8 do 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8? Pa naravno, sport. Kad kažem sport, mislim na neku rekreativnu šetnju koju
upražnjavam na keju ili do odlaska do mog sela koje je veoma blizu, ili na gledanje nekih sportskih utakmica, što fudbala, što košarke, što nekih drugih. To je ono što najčešće mene relaksira. Čitate dosta i posvećeni ste dosta onom duhovnom delu. Pa pokušavam da čitam. Sad, koliko čitam, dosta pitanje je nešto u zadnje vreme. Izgleda mnogo zgodnije da upalite televizor i razmišljate nekim televizijskom glavom umesto da nešto čitate. I onda ste opterećeni još više. Ma da, ali to je neki opšti trend u življenju života. Upalite televizor, gledate neke besciljne emisije umesto da jednostavno ugasite televizor, čujete tišinu i razgovarate sa porodicom, bilo bi mnogo bolje. Što se knjiga tiče, u kojoj ste sferi kada je to u pitanje? Rekao, taj duhovni deo vas jača, bili ste veoma često na Hilandar, peli se na Atos, ispričali ste mi da je to bilo veoma uzbudljivo. U kojoj meri to udiše, da tako kažem, i daje energiju, snagu? Malo pre ste citirali jednu misao, ovo oko pčela i muva. Pa evo, zadnje 3-4 knjige koje sam pročitao, to sve su knjige od jednog autora. Imali smo prošle godine i promociju u biblioteci. Dakle, vezane su za malu duhovnu literaturu. Govori se i usponu na Atos i tako dalje, tako dalje. Poklanjam te knjige. A kad je u pitanju uspon Atos, to je zaista interesantna priča. Svako ko je išao na Hilandari, koji je išao na Halkidiki na letovanje, vrh Atosa mu je, pogled mu je uprt ka vrhu Atosa i svako sigurno pomisli u glavi bar jednom kad bi se popeo na taj vrh. Tako sam i ja često puta pomišljao da nisam baš bio siguran kad ćemo se popeti. I ove godine, znati samo kakvo je bilo vreme, bile su i kiše i poplave. Ja sam preko naleda i na poziv američke ambasade bio u Americi i kad smo se vratili iz Amerike, to je negde bilo sredinom, krajem maja, moj komšija sa kojim smo se dogovarali da ćemo ići na Atos, kaže: komši, ja sam zakazao za početak juna, idemo. Pogledam prognozu, kažem, pa nije baš pametno, ali smo ipak otišli i sad da ne dužim priču, to je bilo putovanje onako, kvara nam se i kombi, kasnili smo u Grčkoj, iz povratka smo takođe pokvario kombi, ali to je događaj za ceo život. Pokisli smo od glave do pete, do gole kože apsolutno, jer nas je od vrha Atosa do dole do mora tukla velika kiša. Kako smo se peli, kako smo sišli i gde smo spavali, možda je to za neku drugu emisiju. Ja sam želeo da sve ovo što smo do sada rekli, jako je bitno, život je dosta surov, pozicija na kojoj ste takođe dosta surova, izazovi su veliki, i ovakva jedna priča koja se otvori i kaže narodu, onda se dobije jedna dimenzija o tome koliko je dobro, koliko je važno biti dobar čovek da biste bili i dobar, da tako kažem, prvi čovek jedne opštine u situacijama u kojima treba donositi ponekad i dosta, da tako kažem, ajde, neću da kažem surove ili teške odluke. Pa prvo što učimo decu je da su dobri ljudi, a posle da budu pametni ili školovani. To je, čini mi se, pokušaj svih nas. Koliko uspemo u tome, pokazuju naša deca i naša dela. Da bi se opstalo na vlast, imajući se u vidu sve ovo, čovjek mora da ima viziju, da ima mudrost, da ima znanje, da ima razumevanje u vremenu u kojem se živi, da ima energiju i da ume da trpi. Tako je. Dakle, sve to što ste nabrojali je potrebno, možda ne i dovoljno, možda treba da ima i sreće, treba da ima i prave saradnike, treba da oseti pravi moment kad treba biti tu gde jeste, kad možda treba se skloniti. Znači, mnogo kockica treba uklopiti u puzzle koju želite da nazovete neki uspešan period vašeg života. Sve ovo što smo rekli na neki način je uvod u ono što ću vas sada pitati, a to će biti, da tako kažem, očekivano, ali dosta složeno. A to je, za nama je, u stvari živimo poslednje sate, jedna dosta komplikovana, rekao bih, drugačija godina od mnogih ranijih. To što nam kažu da će sledeće biti još teža, samo može da nas zamisli. Kako ste vi kroz
vašu, kroz vaš pogled doživjeli ovu 2014. godinu kao predsjednik opštine koji je imao dobre rezultate na planu mnogo toga i koji je morao u datim situacijama da ulazi u određene sukobe. Gde je 2014. u svemu ome što ste do sada prošli od ovih godina kao predsjednik opštine? Pa ulazeći u 2014. godinu, ja sam mislio da će biti teška, kao što sam i često u emisijama pričao, nijedna godina u Srbiji nije laka, ali nisam mislio da će biti ovako burna. Da, ko se setite početka godine, usput ili uzgled da kažem, prošla je možda najbrže u mom životu, ali je bila dosta burna za sve nas. Bilo je tu i republičkih izbora, promene republičke vlasti, elementarnih nepogoda koje su srećom zaobišle Pirot, ali nisu zaobišle Srbiju, koje su se sigurno odrazile na rad mnogih gradova, republičke vlade, mnogih institucija. Kažem, srećom nas su zaobišle, ali imali smo i loših stvari kao što su štrajkovi u Hamuri, kao što je prestanak rada Hamuri, stečaj u Sloveniji. Nadam se će se iz svega toga izaći. Imali smo i lepe stvari kao što je otvaranje fabrike Big Tigar, koja je sigurno okosnica razvoja Pirota, koji je zaposlio još 500 ljudi. Vi imate u industrijskoj zoni koje smo mi prodali zemljište pre nekoliko godina, su počele da mi niču propratne fabrike. Ja jedva čekam da obiđem fabriku novu koja je pored Tigra, dakle potpuno nova fabrika koja će zaposliti nekih stotinak, minimum stotinak novih ljudi, fabrika D kompanija. Jedva čekam da je obiđem jer uskoro treba da stignu mašine. Tu su još neke povoljne stvari. Realizovali smo neke prekogranične programe. I tako, mislim, godina je dosta brzo prošla, u neizvesnosti da će smanjivati novac lokalnim samoupravama, neće smanjivati novac lokalnim samoupravama, kako će tu krojiti budžet. Imali smo ponovo zastoj kod izgradnje bazena, ponovo nismo znali da li ćemo i ove godine, iako smo odvojili sredstva, konačno potpisati sporazum o izgradnji mosta na drugom ringu, kako će se realizovati program KFE u vodovodu i toplani i tako dalje, tako dalje. Dakle, prekogranični programi koji su neki imali problema, neki su uspješno realizovali dinamično. Dakle, bilo je dosta uzbudljiva godina. Evo, za nama je, ja se zaista nadam i mislim da će tako i biti, da će 2015. godine ipak biti nešto mirnija i kažem daj Bože da bude tako. Vi ste time potvrdili sve ovo što sam pre toga rekao, na kakav način ste doživljavali ovu godinu i šta ste sve nosili sobom u neke svoje prostore. E sad, to je lokal. Vi ste čovek koji, bio sam nedavno, pratio vaše aktivnosti na NALED-u, vi ste čovek koji ima gore poziciju, dobru, ajde tako ću da kažem, jednostavno, rukuje se sa svim onim najpoznatijim političarima. Kako ste komentarisali odluke vlade? Mnogo toga je trebalo doneti. Kako to iz naše vizure odavde pirotske? Pratili ste i brojne sednice, pratili donošenje brojnih zakona. Kako komentarišete to? Pa to što ovo je visoka politika. Što se tiče NALED-a, ja sam član upravnog odbora NALED-a iz 2013. godine, kada smo zajedno imenovani tri gradonačelnika, dvoje od njih više nisu gradonačelnici. Jedan je gradonačelnik Sombora koji je smenjen, drugi je Bratislav Gašić koji je umeđu vremenu postao ministar. Zadatak NALED-a je da, što se nas tiče koji dolazimo iz lokalnih samouprava, zajedno sa ljudima koji dolaze iz privrede, iz nevladinih organizacija i iz republičkih institucija, pratimo ambijent u kome se posluje, u kome privreda živi, u kome preduzetnici imaju svoje probleme i kao što ste i vi bili na ovom izboru reformatora godine, pokušavamo da podržimo svaki dobar reformski zakon ili potez vlade, a sa druge strane da ukažemo na ono što zaista vlada još uvijek treba da uradi kroz razne ministarstvene institucije, zato se objavljuje ta siva knjiga preporuka. Vi ste preduzetnik, znate koliko vas nešto muči od, ne znam, prijave neke dokumentacije za radnika, zdravstvene knjižice. Giljotina propisa, kako i tako dalje, tako dalje. I u tom, kroz tu prizmu smo sagledavali što se tiče NALED-a poteze vlade. Sa druge strane sam član predsjedništva stalne konferencije gradova i opština od decembra 2013. do sledeće godine u ovo vreme kad će biti ponovo izborna konferencija. Tu smo gledali na poteze vlade i okruženja sa aspekta razvoja lokalne samouprave ili prepreka koje bi lokalne samouprave imale u svom razvoju. Tu smo se najviše
bojali smanjenja procenta na zarade od čega budžeti lokalnih samouprava imaju najviše novca, smanjenja transfera, nekih drugih reformskih propisa, a zalagali smo se za donošenje novih zakona vezano za državne činovnike, za činovnike na lokalnom nivou, predlog finansiranja lokalnih samouprava, saradnja sa donatorima, sa ambasadama, sa raznim programima koji se prelamaju kroz stalnu konferenciju gradova i opština. Na taj način sam ja posmatrao visoku politiku kroz ove institucije, a verovatno kao i svi ljudi koji sednu za slavskim stolom, na primjer, pa komentarišu poteze lokalne samouprave ili vlade, u tim ambijentima smo komentarisali i neke poteze vlade, ali to nije ništa drastično, što se kaže. U dosadašnjim nastupima ili u većini dosadašnjih nastupa vi ste, što se tiče politike vlade, premijera Vučića, davali pozitivne ocene. U kojoj meri smatrate da je Srbiju morao da zadesi ovakav trenutak kada su u pitanju svi ovi rezovi i da li on ravnomerno raspoređen? Pa ja sam uvijek pričao da svako treba da radi svoj posao. Ako možete da utičete na te poteze, onda možda treba da ih komentarišete. Ako ne utičete na te poteze, onda ne treba praviti opstrukciju. Vidjet ćemo kakvi su ciljevi svih ovih poteza. Ja se nadam da ciljevi idu u pravcu oporavka privrede. I voleo bi, naravno, kao i vi, kao svi slušalci, da tako bude. Ako za to morate da smanjite i plate i transfere, onda neko tako ide, ali da se nadamo da je to izlazak iz nekih problema, pa da posle toga imamo povećanje svega toga. Jer mislite da su te zabrane i zapošljavanja i smanjanja zarada i još dosta toga što je doneto ravnomerno raspoređene? Ja sam bio poslom i nekim drugim stvarima po brojnim ministarstvima. Tamo čovjek ne može da prođe hodnikom od brojnih ljudi koji tamo rade. Da ne govorimo o agencijama različno. Ja lično mislim da što se tiče broja zaposlenih u lokalnim samoupravama treba poštovati zakon koji je donesen o maksimalnom broju radnika u lokalnim samoupravama i da tamo one lokalne samouprave koje su poštovale taj zakon, kao što je na primjer Pirot, gde imate manjak radne snage, treba na neki način nagraditi ili čak dozvoliti da se ljudi zaposle, jer mi imamo 17 radnika manje nego što nam zakon dozvoljava, a one gradove kao što je taj čuveni Leskovac, gde imate ogroman broj viška radne snage, naterati da se smanji na neki pristojan nivo. A ovako, kad kažete zabrana zapošljavanja i za Leskovac i za Pirot je ista, to možda u ovom trenutku ne donosi iste efekte, jer oni će sigurno raditi i neće ni znati koliko ljudi još uvek im je višak, a mi već kuburimo sa određenim radnicima i u tom nekom kontekstu smatram da mogu da se povuku malo bolji potezi. Samo još jedno pitanje pa idemo na prvi time out. Ovde su bili direktori javnih preduzeća i skoro su svi bili zdušni u oceni da kriterijumi koje vlada Srbije je napravila u odnosu na javne preduzeća nisu isti za sve. S obzirom na to da, eto, vi imate sreću ili mi Piroćanci imamo sreću da sva naša javna preduzeća posluju dobro. Vlada Srbije, kad se kaže javna preduzeća, narod misli da se radi samo ovima. Ona velika javna preduzeća koja su gubitaši, koja vlada subvencioniše, su na jednoj strani, ovi naši su na drugoj strani. A zabrane ili zahtevi su potpuno isti. Pa to ja kažem, treba sagledavati možda pojedinačno, ne opšto situaciju ili opšte predmete. Kad kažete javna preduzeća, uglavnom ljudi pomisle da ima viška radne snage, da su neefikasna. Tako je, na to mislim, da. Da su neefikasna, da traže donacije iz budžeta ili subvencije, da su gubitaši. Kod nas je, hvala Bogu, drugačije. Sva naša javna preduzeća su pozitivno poslovala unazad svih godina, osim Toplane koja je jedna ili dve godine imala razumljive probleme i zbog investicija i zbog ogromnog porasta cene mazuta. Evo i ove godine je ona završila poslovnu godinu pozitivno. Ako kažete da u našim javnim preduzećima godinama nema povećanja broja zaposlenih, znači zapošljava se samo dok nije bila zabrane, samo kad neko ode u penziju, sada je to prestalo pa su se još i smanjili broj zaposlenih. Ako kažete da nemate neke veće donacije ili subvencije iz budžeta koje utiču na poslovanje javnih preduzeća,
imate donacije samo ako treba da vrate te neke kredite ili subvencije koje su koristili od KFE-a, jedino su to subvencije iz budžeta prema vodovodu i toplani, onda je to dovoljno pokazatelj da su naša javna preduzeća solidna, efikasna i da ih ne treba trpati u isti koš kao ona javna preduzeća koja imaju ogroman broj radnika, pa čak ni na lokalnom nivou. Neka javna preduzeća kada uporedite vodovod Pirot i vodovod Niš, na primjer, ima po broju priključaka, po broju stanovnika, kako god hoćete, po bilo kojim parametrima, skoro duplo više radnika u Nišu, odnosno mi bi trebali da imamo duplo više da bi po tim parametrima bili uporedivi. I onda kada iste mere stignu ta dva javna preduzeća, naravno da su u javnim preduzećima nezadovoljni. Samo još ovo da konstatujem, ovde su bili u okviru našeg projekta Pravo na pravdu sudije, rekli da ih ima manje, da su predmeti natrpani, bili su ljudi iz zdravstva, rekli da nedostaju lekari, bili su ljudi iz policije, rekli da imaju zabranu, ne mogu da obezbede eventualno neke stvari. Znamo kakva je situacija kada je prosveta u pitanju. Zabraniti, a nemati pravi uvid u stanje na terenu, generalno neke zabrane ili neka smanjenja moraju da budu naša neminovnost, ali ne može preko kolena. Ja koliko sam razumeo, namera vlada je da je to privremena zabrana, dok se ne saglada situacija, ne uradi možda bolja sistematizacija, pa dozvoli zapošljavanje. Ja to očekujem da u 2015. tako i funkcioniše. Evo, Vesna Janković, malo pre sam je uključivo, dobila je dve medicinske sestre, ja tražila mnogo više. Bolnica dobila takođe dve medicinske sestre ili tri, ne znam. A tražili su mnogo više što se sistematizacije tiče. Nekako, tamo gde je život dole, imam utisak da je mnogo rigoroznije nego u nekim drugim relacijama. Što se tiče konkretno, što se tiče konkretno zdravstva, i nama se direktorka Doma zdravlja žali na to, ali mi zaista tu teško da možemo da pomognemo. Pre svega treba obezbediti specijalizacije mladim lekarima da bi oni mogli da naslede starije lekare kada oni ode u penziju. Godinama se nedovoljan broj specijalizacija odobrava. Sa druge strane, kada kažete medicinsko osoblje, a zaposlite dve medicinske sestre, to takođe ne deluje, nema pravi efekat. Znači, nama u domu zdravlja fali nekoliko lekara. Da. I mi smo ove godine iz budžeta izdvojili izvesna sredstva za specijalizacije. Ako budu odobrene specijalizacije, a nadam se da hoće, onda će nekoliko mladih lekara, 4-5, otići na specijalizaciju, a nekoliko mladih lekara će umesto tih koji su otišli na specijalizaciju zasnovati radni odnos. I tako je jedino logično upopunjavati kadar u zdravstvu. A sve to život koji direktno utiče na ovaj narod koji nas u ovom trenutku sluša. Već je pola sata skoro prošlo. Ovo je bio taj prvi deo, ide jedna muzička numera, a potom se pripremite na mnogo teža pitanja koja će se ticati konkretno i politike i još nekih drugih detalja. Ućemo u onaj konkretni deo života gde lokalna samouprava pokušava da funkcioniše što bolje za one koji žive ovde, pčele, muve i sve ostalo. Vaše stereo zadovoljstvo. Radio Plus. Pressing. Pressing. 21 minut je do 10 časova. Gost u našoj emisiji, predsednik opštine Vladan Vasić, ovaj novogodišnji pressing, poslednji ovoj godini. 320421 i 320422, stiglo je dosta vaših pitanja. Po nešto od toga smo mi već prosledili. Ajmo na ovu godinu, ali kroz određene cifre i budžet. Ono što čime ne bi mogli drugi da se pohvale, to je da ste poslovali tako da je vaša firma koja se zove Lokalna samouprava Pirot poslovala pozitivno, čak sa ostatkom dohotka 300 miliona. Jeste, mi smo bili tokom cele godine potpuno likvidni, na računu smo imali uvek dovoljno para za izmirevanje svih obaveza i čak i više, naravno. Tako da smo i do kraja ove godine izmirili sve obaveze prema izvođačima, prema kulturi, prema obrazovanju, dakle prema svima. Ne prenosimo nikakve dugove u narednu godinu i ostaće
na računu za raspodelu, što namenski, što nenamenski, nešto više od 200 miliona dinara, s obzirom da smo se dogovorili sa Ministarstvom privrede da je avansni račun koji su oni trebali da plate vezano za početak izgradnje mosta na drugom ringu platimo mi. Tako da i taj deo obaveza umesto sledeće godine izvršimo sada, da bi omogućili direkciji da taj iznos novca ne prenosi namenski, nego da ono što smo planirali za njih može već u toku januara, februara da raspiše javne nabavke i krene u izradu projektne dokumentacije i izradu investicije onako kako je u njihovom planu realizovano. Tako da možemo zaista da se pohvalimo da je naš budžet bio potpuno solidan, likvidan, da smo izvršili sve obaveze i naravno da imamo čak i višak sredstava. I ja uvijek kažem unazad nekoliko godina pa i ove, kad bi tako poslovali republički budžet, onda bi vjerojatno svi bili mi u državi više nego srećni. Pogledajte ili pitajte koliko je, na primjer, nivo izvršenja budžeta za osnovno i srednje obrazovanje u drugim gradovima. Mi ono sve što zacrtamo u planovima, apsolutno sve im isplatimo, čak i mi nekad nešto dodamo iz rebalansa i tekuće rezerve, a u mnogim drugim gradovima, evo ja znam za Niš, da je negde na nivou 30% izvršenja od planiranog. Znači, kad vam neko kaže dobit ćete 100 dinara, a vi dobijete 30, onda možete da mislite u kakvom je stanju budžet ili u kakvom stanju su, ili da li ste vi zadovoljni. Dobro, ali ovo je sad racionalno poslovanje, ponašanje, pa u tom smislu ću vas pitati gde ste to prištedili, koje su to pozicije bile stegnute da bi to ostalo, gde ste napravili tu pozitivu? Pa ja uvek kažem da mi pravimo budžet tako što prvo napravimo prihodnu stranu. I kada vidimo koliko imamo prihoda, realno, potpuno realno sagledamo te prihode i onda na rashodnoj strani uklapamo onoliko koliko se može. Neki drugi prave prvo rashodnu stranu, vide koliko im para treba, pa onda prihodnu rastegnu, nerealno je planiraju, što mi kažemo popularno, naduvaju prihode i onda kada se to ne ostvari, vi krenete iz godine u godinu polako da ulazite u krizu. Prenesete obaveze, pa se ponovo ne ostvare prihodi, pa još više prenesete obaveze i tako dalje, tako dalje. A mi smo godinama unazad radili obrnuto i uvijek smo imali nešto malo bolje prihode, neki rashodi se od planiranih ne realizuju, znači imali smo, na primjer, prenos sredstava iz godine u godinu za most na drugom ringu i tako se polako nagomila taj višak sredstava koji ćemo ove godine, odnosno 2015. u rebalansu podeliti i nadam se utrošiti, jer nije dobro nikada imate neka sredstva na računu koja su tu prisutna, a ne troše se. Dakle, mi nismo organizacija koja investira prihode u neke investicione programe druge vrste osim u infrastrukturu. Da. Tako da je normalno da mi poslujemo na nuli. Koliko imate prihoda, toliko treba da trošite. Tako ja i pričam javnim preduzećima. Nemate mnogo da se hvalite da imate velike prihode, to znači da možda niste dovoljno investirali. Da. Ja vas obično pitam za levu i desnu stranu. Ova leva su prihodi. Vi ste zadovoljni kako ste realizovali? Jeste. 2014. godine realizacija... Što je baš onako po vama bilo dobro što se tiče realizacije prihoda? Porez na imovinu je realizovan i više nego što smo planirali. I naravno porez na zarade, koji je dosta stabilan izvor prihoda i koji pokazuje stanje, opšte stanje privrede u jednom regionu, koji je kod nas nešto malo podbacio, pre svega zbog 1. maja. Inače, što se tiče drugih parametara, mogli bi da kažemo da smo i tu više nego zadovoljni. Jedan od izvora su transferi iz Republike. Oni su se realizovali onako kako je planirano. Korektno? Korektno. E sad, vi ste malo prepomenuli, sad ću vas zamoliti, s obzirom da bi bila duga priča, ali ću vas zamoliti da izdvojite, s obzirom da je dosta toga bilo, mi smo ovde u najavi rekli Pirot grad projekata, da izdvojimo ono što je jako značajno bilo, a otišlo iz našeg budžeta, da izdvojimo ono što je jako značajno bilo, a realizovano sredstvima, da li preko granične saradnje ili saradnje sa ministarstvima. Samo nekoliko tih primjera. Pa vi ste pratili rad javnih preduzeća kroz koje mi realizujemo naše investicije. Dakle, videli ste da je završen most Gazela, koji je dugo godina predstavljao problem grada. Sada možete potpuno normalno da saobraćate i kamionima kroz grad. Vi ste videli da je vodovod, odnosno preko vodovoda je išla investicija zamene azbestnih mreža
u gradu, to će se nastaviti i sledeće godine, s tim što će se još pojačati investicije. Vi ste videli da smo napravili toplovodnu mrežu tamo od železničkog mosta do tehničke škole. Dakle, omogućili smo da u proleće, odnosno u leto, uz realizaciju prstena oko kotlarnice centrala i toplovoda preko mosta na drugom ringu, ugasimo kotlarnicu centrala i sledeće godine, odnosno sledeća grejna sezona, će dati puni efekat rada toplana, jer će se osim češlja koji je već ugašen, ugasiti kotlarnice, bujice, sud i centrala. Dakle, četiri kotlarnice u gradu. Ostaće čista samo, ekologija. Ostaće samo ATP, biće to i ekološki dobro, biće to i finansijski dobro, biće to i što se tiče sa strane energetske efikasnosti dobro. Mi smo napravili što se tiče toplane potpuno nov sistem. Dakle, ovaj sistem, zaboravite, to su bile cevi koje su već pune rđe, koje nisu izolovane, koje su propuštale toplu vodu, kotlovi koji su u ovim centralama bile smešteni su već prošli svoj životni vek. Vi ste videli da je direkcija imala raznih drugih projekata i u gradu i u selu dosta asfaltiranja, tako će biti i 2015. godine. Dakle, mi smo pokušavali da racionalno upotrebljavamo novac i uspeli iz budžeta i da pokušavamo da obezbedimo i donatorska sredstva ili poludonatorska. Znači, KFE ima, na primjer, vodovod, pozajmica od KFE-a vodovodu je 3 miliona eura, od toga je 30% donacija. 900, da. Znači, 900.000 eura je donacija, 2,1 miliona eura ćete vratiti kroz kredit koji je dosta povoljan i vi ne možete jednostavno u vodovodu da akumulirate dobit od 3 miliona eura i da kažete sad ćemo sa tih 3 miliona eura rešiti sve azbestne cevi u gradu, rešiti konačno Kozaračku ulicu, napraviti crpnu stanicu Berelos da prilikom velikih padavina ne dolaze do zamućenja, nego morate da koristite takva sredstva. Ništa nije u ovom životu slučajno. Mi smo u Srbiji. Živimo u jednom ambijentu gde ima različiti primjera. Juče sam video, u Kruševcu je problem grejanja, ljudi se smrzli, Čačak i mnogi drugi gradovi imaju problem sa vodosnabdevanjem. Pa pola Srbije ima problema sa vodosnabdevanjem, što zimi, što leti. Da. Pogledajte Užice, koliko se namučilo. Pogledajte vojvođanske gradove. Znači, od one priče da je Srbija bogata vodom, stigli smo do priče da mali broj gradova u Srbiji imaju kvalitetno vodosnabdevanje, da su gubici mali, da je sistem utegnut. Mnogo je negativnih primjera u Srbiji. Ima primjera različiti kada su komunalna preduzeća u pitanju. Komunalac ne samo što radi dobro, već se i razvija, investira, direkcija ostvarila sve obaveze, tako da na neki način što se toga tiče možete možemo da budemo zadovoljni, da ne kažem da ne upotrebimo onu reč, ponosni na ono što je urađeno. Svakako, dakle, ako ste vi, što se tiče komunalca, ja mogu da pohvalim rad komunalca. Dakle, osim čistoće u gradu, proširili smo iznošenje smeća u najvažnijim selima gde žive najveći broj ljudi, tako da već možemo da kažemo da je preko 90% stanovništva u opštini Pirot obuhvaćeno organizovanim odnošenjem smeća. Naravno, postoji još nekoliko izuzetaka i sela gde nema postavljenih kontejnera i organizovanog odnosa smeća, ali u tim selama živi zaista manji broj ljudi. Tako isto i sa vodovodom. Tako da uopšte stanje komunalnih službi u Pirotu, za onog ko ne poznaje Pirot i ko dođe sa strane, predstavlja pozitivno iznenađenje, a za nas je to već neka navika i mi ne vidimo koliko nam dobro funkcioniše grad što se tiče komunalnog preduzeća. Regionalna deponija takođe funkcioniše dobro i ostvaruje dobre pozitivne rezultate sa daljim projektima i planovima, što na neki način stvara kompletnu sliku. Sportski centar, ne stavljamo ga među javne preduzeća, ali dosta je projekata bilo i to je moje sledeće pitanje. Moraju da se pare traže sa strane i to je ono što je vizija, to je ono što je pamet, a to je imate dobru ekipu u lokalnom ekonomskom razvoju. Pirot je spreman ko zapeta puška za projekte i ja imam prijatelju u Bugarskoj koji kažu da bi svi želeli da s Pirotom rade projekte preko granične saradnje. Pa tako je što se tiče bugarskih opština, zato što smo mi sa Montanom, sa Pernikom, sa Pravecom, sa Čuprenom, sa još nekim opštinama iz Bugarske realizovali dosta projekata, realizovali smo ih efikasno, odgovorno, sa naše strane smo pokušali da ispunimo sve rokove. Bilo je tu naravno i nekih problema, kao što je u Domu kulture koje
jednostavno ne možete sve da predvidite, ali zato tamo i postoji stavka nepredviđene radovi ili ne znam, neki urgentni poslovi ili proširenje rokova. Ali mi pokušavamo da biramo partnere i ovog puta ćemo tako to raditi, koji sada nama odgovaraju što se tiče naših prioriteta. Znači, ranije smo možda i pristajali da budemo partneri da bi bili partneri zbog njihovih prioriteta, da bi mi neke projekte realizovali, ali sada želimo da istaknemo koji su naši prioriteti. Ono što mene malo brine, odlažu te rokove za otvaranje konkursa. Bila je priča da će biti u martu, pa u aprilu, pa u maju, pa u junu, sad čak pominju septembar, oktobar sledeće godine. Izgleda da to ima malo veze sa nekim aktivnostima u Evropskoj komisiji, ali mi na to ne možemo da utičemo. Što je do nas, mi ćemo raditi, to je da spremimo projektnu dokumentaciju, da tražimo partnere i da se sa partnerima dogovaramo ko će biti vodeći partner, ko će biti prateći, koliki će biti obim investicija, koliko će biti naše učešće, jednostavno sve one aktivnosti koje slede ili su u pripremi za neki projekat. Pamtim vašu izjavu gde ste rekli da ćete sada ići na veće iznose. Tako je, dakle, i ne da ćemo ići na veće iznose, nego ćemo ići uvijek na maksimum onoliko koliko konkurs dozvoljava. Znači, ako je konkurs, kada je konkurs maksimum dozvoljavao da projekat bude vredan 100.000 eura, mi smo imali takav projekat, kada je konkurs dozvoljavao da govorim ukupne vrednosti i našeg i bugarskih partnera 600.000 eura, kao što je, na primjer, Omladinski stadion, mi smo takve aktivnosti imali. Ako sada bude najveći nivo konkursa 1.000.000 eura, onda ćemo ići na taj konkurs. Tu je već dosta ozbiljan novac, tu će vjerojatno biti prioritet, kao što sam i ranije najavljivao, izgradnja terena sa veštačkom travom, sređivanje kalea, dakle, bar jedna faza. Ima tu još dosta projekata koji su predložili naše javno preduzeće, turistička organizacija, kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, sportski centar i tako dalje. S ministarstvima smo imali dva projekta koja su velika, to je bazen i to je drugi ring most. Da, pri tome zaista očekujem da se bazen završi do kraja aprila. Bilo je tu nekih zastoja prilikom plaćanja, prilikom analize projektne dokumentacije, zbog izbora i 2012. i 2014. i promene nadležnosti ministarstva koje upravlja izgradnjom bazena, ali što se tiče države, od negde oktobra meseca su sve problemi otklonjeni, ljudi su platili sve ispostavljene situacije, sada nas samo brine neefikasnost, odnosno efikasnost izvođača i podizvođača radova. Nadam se da će oni naći rešenje. Što se tiče bazena, mosta na drugom ringu, takođe iz istih razloga se odlagalo početak izgradnje. Na kraju smo, kao što ste vi propratili, potpisali ugovor sa Ministarstvom privrede. Određen je izvođač radova, uveden je u posao i nadam se da će oni takođe to završiti u roku. Rok je negde jun sledeće godine. Neka to bude zbog vremenskih uslova, pošto ne mogu sada da rade zbog zime, i septembar sledeće godine, ali ja se zaista nadam da ćemo mi u septembru da prođemo prvim automobilom i prvi pešaci preko tog mosta na drugom ringu, koji će u perspektivi, siguran sam, značajno rasteretiti saobraćaj. Videli smo kad ne je radio ovaj most. Saobraćaj kroz centar grada. Ne mogu kao Piroćanac da vas ne pitam, bio sam baš onako ljubomoran, da ne kažem malo suvetan. Pre neki dan je objavljeno da je vlada Srbije određenim sredstvima pomogla 10 gradova u Srbiji. Kako ste vi reagovali? Pa, 10 gradova koji su u problemu i 10 gradova koji... Dobro, ko hramlja, ajde da mu damo jaš, ko je dobar, nećemo mu dati. Pa, sigurno da nam nije bilo pravo, ali sa druge strane ne možete da očekujete da u sistemu kada neki gradovi imaju velikih problema, da im možda vlada ne pomogne. Možda bi i mi tražili pomoć. Mi treba da budemo u ovom trenutku srećni što nama ta pomoć za vraćanje vodovoda dugu, da plati, da umesto mi obezbedimo novac da naš vodovod plati dug za struju, da to radi vlada. Znači, treba da budemo srećni što nemamo takve dugove. Treba da budemo srećni što toplana redovno funkcioniše. Evo, ja ću da vas podsjetim nešto. Pre par godina, kad god je nalazila grejna sezona, bili su puna usta opozicije, hoće li biti grejanje, hoće li toplana raditi, hoće li toplana propasti. Sad dve godine niko ništa ne priča. Znači, svi vide da su, sad vide da su radijatori topli, sad je u modi 1. maj. Dakle, konkretno na vaše pitanje, neki gradovi su dobili dosta novca, ali to pokazuje da su ti gradovi u katastrofalnom stanju.
E sad, da bi čovjek uspio u vlasti, sasvim slučajno, tri segmenta su veoma važna, neka smo pomenuli, ostao jedan i nešto malo ovaj drugi, počinju istim slovom, politika, privreda i projekti. Ja ću sada o politici u užem smislu našoj Pirotskoj pitati. Silni su u posljednje vreme udari na vlast, traženi su različiti razlozi, pomenuli smo 1. maj, tražena je vaša krivica, tražene su vanredne sednice, odatle je počelo? Pa ja sam uvijek pričao, kao i što sam i u ovičnoj emisiji rekao, svako treba da radi svoj posao, samo treba da bira način kako to radi. Treba da budemo na neki način dostojanstveni u tom poslu koji radimo. Tražiti vanrednu sednicu za stanje u 1. maju, a posle toga kada to bude na redovnoj sednici ne pojaviti se prilikom diskusije te tačke dnevnog reda, dovoljno govori da to uopšte nije bio zahtev za vanrednoj sednici, niti interes šta se dešava u 1. maju, nego pokušaj sakupljanje većine preko male krsne. Dobro, šta je krivica vaša kada pitam 1. maj? Ja zaista ne znam šta je i mislim da je uopšte nema. Neko kaže da je krivica što sam pozivao radnike da rade, a šta sam trebao da kažem? Nemojte da radite. Šta trebao sam da kažem, da pozivam ljude da ne rade? Šta? Ne razumijem šta je u tom trenutku bilo kada je država, vlada, nadležno ministarstvo preporučilo investitora, kada je donijelo memorandum i kada je rekla, kada su ispregovarali sa tim investitorom da će tu raditi 1300 ljudi, da će tu biti investicije i tako dalje. Šta ste ovo da kažem? Nemojte da radite, uzmite socijalni program. A niko ih u to vreme nije ni sprečavao da uzmu socijalni program ako su želeli, kao što je učinilo 800 ljudi. Da, vaše ime je povezivano sa imenom Mlađana Dinkića, mada se zna ko radi privatizacije, to ima svoju ulogu i agencija, ali se zaboravlja i onaj period kada je zahvaljujući vladi i tim relacijama prima je dobio veštačko disanje i produžio život. Mlađan Dinkić je bio ministar privrede i on je zaista produžio život 1. maju. Onog trenutka kada je svi zaboravljaju privatizaciju Nicovićevu, kada je ta privatizacija, kada se vidjelo da ta privatizacija nije dobra, taj isti ministar privrede je i ta ista agencija za privatizaciju je raskinula privatizaciju i tada je mogao da bude stečaj 1. maja. I tada je mogao da bude kraj 1. maja. Pa je ministarstvo uvelo pojam restrukturiranja, dakle 1. maj je počeo da funkcioniše tako što je bio u restrukturiranju, to znači da su sklonjene sve obaveze sa strane, pa je ministarstvo počelo da daje 20 miliona dinara mesečno podršku toj privrednoj organizaciji, odnosno 1. maju, i počelo, zahvaljujući ministarstvu, da radi mnogo bolje, i onda naravno to nije bilo moguće održavati veliki broj godina da daje ministarstvo, kao što i sada vidite, ministarstvo i vlada žele da sve firme u restrukturiranju jednostavno skinu sa budžeta. I zato su tražili investitora, agencije za privatizaciju, SIEPA, ministarstvo su našli tog investitora. Na nesreću, kao što vidite, nije bio dobar investitor kao što se želelo i kao što smo se nadali, kao što se dešava i dešavalo u puno gradova i u puno investicija u Srbiji, i došli smo do situacije da je potrebno uraditi taj UPPR ili neki drugi način oporavka 1. maja. Vlada je izabrala UPPR i ja se nadam da će taj deo 1. maja koji je zapošljavao radnike ponovo stati na noge. Opozicija ima političko pravo da traži forme, načine kako će doći na vlast. U zavisnosti od toga koje su to forme i kakvi su načini, tako se prolazi. U ovoj borbi sa vama, da tako kažem, oni su uspjeli da smanje broj vaših odbornika. Da, tako je. Kako ste to doživjeli? To su ljudi koji su sa vama bili skoro od prvog dana. Pa lično i ljudski ja sam to teško doživio. To su bili, osim jednog, ili bolje rečeno dvoje, ljudi koji su bili u našim redovima, ali ćutali. Nisu se puno javljali za reč, nisu imali ni puno predloga, ni puno primedbi, a na kraju su promenili stranu bez takođe jasnog odgovora zašto. Na koji način se menjaju strane? I to zaista ne znam. Dakle, to oni koji zovu telefonom, ubeđuju,
ljude da promene stranu, šta im nude, ja ne znam, ali je bilo korektno da dođu i da kažu ja nisam zadovoljan time i time, ja ću promeniti stranu ili ja sam promenio stranu. Najkorektnije je bilo da ostave mandat ako nisu zadovoljni, jer ne verujem da su ti ljudi koji su na prošloj sednici govorili i sedeli u opozicionim redovima puno doprinili da osvoje mandat. Dobro, ni svojim, prosto. Ni svojim aktivnostima na terenu, ni svojim aktivnostima u skupštini. Ako neki odbornik ne dolazi unazad 10 sednica, a onda se pojavi i sedne u opozicione redove i još kritikuje rad javnih preduzeća za koje je prethodno glasao, onda ne možete da se ne zapitate zašto to radi. Počela je ta igra brojki. Uzeli su, da tako kažem, otišli su u opoziciju i neki odbornici vaših koalicijonih partnera. Pa to još nije sigurno da li su ti koalicijoni partneri otišli, ako mislite na Tadićeve odbornike, na koga? Na njih, naravno. Pa oni su podržali tu sednicu za sazivanje oko... A i sad su glasali. 1. maja glasali su za dnevni red, odnosno protiv dnevnog reda, posle toga nisu. Ja mislim da će ipak, ako su oni odlučili da iz Demokratske stranke odu na Tadićevu stranu, ja sam razgovarao sa Tadićem, on ne podržava to njihovo ponašanje u opštini Pirot, u skupštini, ja se ipak nadam da će oni u nekom narednom periodu da budu na našoj strani. Možete budem direktan do kraja s jednim pitanjem? Može. Ja imam informacije preko mojih ljudi iz Beograda da posle raspada USA, da je prvo se vama Verko, to je objavljeno bilo, pokušao, pa je onda pokušao Čeda, pa je razgovarao Boris, pa je razgovarao Ljajić, pa je razgovarala i ova iz DSS-a, da ste vi sve to odbili, odnosno imate svoj stav jer želite da sačuvate koaliciju za Pirot. Kao što imam informaciju iz Beograda takođe, da jedan deo SNS-a, partije na vlasti, želi da razgovara sa vama, a drugi deo ne želi da razgovara sa vama. Pirotski naprednjaci, bit ću još direktniji, su ovih dana imali kontakte sa značajnim ljudima gore i čak dobili i fotografiju određenih ljudi i stavio njihove prostorije sa željom da se u Pirotu iskombinuje i napravi neka nova vlast u kojoj će se naći i ljudi iz vladajuće partije. Ali sad ja naravno to ne mogu da kažem, da u toj vladajućoj partiji kao u svakoj partiji postoji jedna strana i druga strana, ovi su za ovoga, ovi su za ovoga i tako dalje. Za koga su ovi ovde, oni znaju, a za koga su oni naprednjaci i oni znaju. S tim što sve više, ja sam i video vaše rukovanja i sa Gašićem i sa Babićem i sa još nekima, da li vi nešto krijete? Ne, ja ništa ne krijem, ali mislim da ste vi puno toga rekli i da nije baš sve za javno. Dakle, ništa ne radimo... Dobro, ja imam pravo da kažem, vi ne morate potvrditi. Možda sve ovo što sam rekao nije tačno. Ne, puno toga i gotovo sve je tačno, ali ja ne bi nikad pričao nešto unapred. Dakle, posle izbora... Da, ali novinari imamo pravo da pokušamo da izvučemo što više od vas. Tačno. Posle izbora je tačno to što ste rekli da su svi pokušali i razgovarali sa mnom. To su moji beogradski izbori. O objedinjavanju nekog delovanja. Ja posle te neke avanture sa URS-om i posle odlaska Dinkića sa mesta predsednika URS-a iznenadnog sam mislio i sada mislim da smo napravili pravi potez da se povučemo korak unazad, da obnovimo priču koalicije za Pirot koja u stvari nikad nije ni prestala da živi, jer smo mi i 2012. na lokalnim izborima izašli kao koalicija za Pirot. Pri tome smo naravno dodali i ime Ujedinjeni regioni Srbije, osvojili najveći broj mandata i ovih dana se takođe vode neki razgovori. Politika je živa stvar, ako ne razgovarate sa ljudima, onda ne znate prave informacije i oni ne znaju vaše planove. Tako da očekujem zaista da 2015. godina, koliko god ljudima u Srbiji izgleda teško zbog smanjenja plata i penzije i zbog nečega što nas možda ljudi i neki
kvazi političari plaše da u Pirotu bude ipak stanje mnogo bolje. I politički da budemo stabilni i privredno da budemo stabilni, jer zaista očekujem da u 1. maj, već možda u januaru, februaru, pozove određeni broj ljudi na posao. Kao što znate, firma koja je dosta sarađivala sa 1. majom, a to je Mercatus Textil, je od 150 radnika porasla na 310, zaposlila je 160 novih radnika. Juče smo Lenadu čuli, fenomenalno rade. Lenadu smo zaboravili, dakle oni dobro rade, imaju dosta velikih investicionih planova. Slobodna zona se širi, osvaja prostore. Pomenuo sam dve fabrike u izgradnji, jedna je Parga iz Gnjilana, druga je mnogo veća fabrika De Kompanije, koja će raditi ovde u Pirotu, u našoj zoni, sa nekih 100-110 radnika. Ja već čujem najave i povećanja. Tigar sigurno neće stati, ne samo da neće stati, nego će i povećavati svoju proizvodnju. I što se tiče Tigra AD, koji polako izlazi iz neke dubioze upravo preko tog UPPR-a, a naravno i najveći Tigar Tires. Koridor 10 će se i dalje graditi, mnogo ljudi gravitiraju ka tom koridoru 10. Hotel će se otvoriti u martu mesecu, ja se nadam, ili u aprilu, što je takođe velika šansa za tranzitni turizam, za kongresni turizam, za opšte taj ugostiteljski život u gradu. Sve češće se pominje gasovod Niš-Dimitrovgrad, naročito posle odustajanja od Južnog toka, dakle to je jednostavna neminovnost Srbije i Evrope, gasovod Niš-Dimitrovgrad, tako da ima puno lepih stvari. Sve više. Kastarina dva puta je već ministar rekao i javno, meni više puta u razgovorima, da je u planu da se vrati određeni broj vojnika u Kastarnu. Jedna nova fabrika, kako je on rekao. Tako je to, jedna nova fabrika. Tako da ima puno lepih najava vezanih za 2015. godinu za Pirot. Ja mislim da Pirotjanci ne treba da budu pesimisti, nego upravo obratno, kad je budućnost našeg grada, da budu optimisti. Još jedna stvar je jako bitna. Nedavno je Borjana, tako se zove pirotska firma, dobila priznanje. Sve više ozbiljnih firmi koje žele da se bave poljoprivredom, i možda bi u tom smislu imati i fond za poljoprivredu, trebalo više se okretati. Naši podaci govore da unazad par godina, preko programa koji imamo u Fondu za razvoj poljoprivrede, još toliko i čak i duplo više sredstava se uloži u poljoprivredu, i to dovoljno govori da, i plus interesovanje sve veće, dakle to dovoljno govori da ima potencijala razvoja u poljoprivredu. Ako vi, na primjer, date 40 miliona iz budžeta za razne projekte, a preko kredita neke banke koje daju poljoprivredne kredite daju još toliko, i još otprilike toliko ljudi sami investiraju kroz raznu mehanizaciju i tako dalje. Naša procena je da je prošle godine minimum 1,2 miliona eura uloženo u pirotsku poljoprivredu. Tako će biti i sledeće godine. Po završetku emisije, negde oko pola 11, očekujemo drugo javljanje Slaviše Svilarova. Njegov rukovodilac pravne službe je već u Privrednom sudu. Juče, prekjuče su ovde bile dve predstavnice Ministarstva privrede i turski predstavnik. Malo pre ste rekli, što mediji ne znaju, da su bile kod vas, i da je to još jedan dokaz dobro, da tako kažem, dobre priče o tome da radnici, ova hamura, više ne volim da govorim, 1. maja, da će krenuti dobrim putem. Šta ste razgovarali sa njima? Pa predstavnici Ministarstva privrede su bili kod nas, naravno, dolazili su u Pirot da bi doveli potencijalne turske investitore u obilazak fabrike, a nama su predstavili otprilike kako ide proces oko tog unapred pripremljenog plana za reorganizaciju UPPR-a, i po njihovim najavama, dakle, stvar ide dobro. Ono što je takođe dobro, da je zauzet stav i u Ministarstvu privrede i u Ministarstvu financija da je 1. maj važan za ovaj deo Srbije, važan za ovaj region, važan za Pirotski okrug, i da ima svu podršku nadležnih ministarstva da se ono živi i da ponovo zaposle ljudi. Ja ovde imam, Jurina sve vreme, rekao sam, do 10.15 ćemo završiti, ovde imam raspored Neša Đorđevića poslao, kada je u pitanju Božićna škola, jedna predivna akcija. Mnogo toga kad je van privreda u pitanju je u prošloj godini bilo karakteristično, i na RTS-u i u svim nastupima Dragana Tanasov govori da je Pirot grad sporta, da smo mnogo uradili, uloženo je dosta, pomenuli ste malo pre u obrazovanje. Pet rečenica samo da to pomenemo, da ne budemo nepravedni prema sportu. Pa vi znate da sam ja više puta u šali rekao da smo mi po infrastrukturi spremni za olimpijadu.
da to ne bi bila samo šala, kao što kaže, u svakoj šali ima i pola zbilje. Mi ćemo se ovih dana kandidovati za održavanje školske olimpijade u Srbiji. To je ono finale republičko, da. Pa to je bukvalno školska olimpijada, final. Olimpijada školskog sporta. Tako, kada, da. Kada održava se u isto vreme kada, negde u maju, čini kada se održava i olimpijada na svetskom nivou, ali da bi se grad kandidovao za to, mora da postoji zaista dobru infrastrukturu. Olimpijski grad. I ako mi to dobijemo, olimpijadu školskog sporta, onda će to biti verifikacija i svih nadležnih državnih institucija da Pirot ima infrastrukturu da može da se kandiduje za to i da je dobije. Naravno, to je, bit će tu puno đaka, smeštene kapaciteti itd. itd. Ovo je neka informacija koju do sad nigde nisam rekao. Nadam se da će tako i biti. I za kraj, s obzirom na to da ćemo o budžetu za narednu godinu tek govoriti, 1.360.000.000, sasvim kratko mi recite da ste zadovoljni tom cifrom, s obzirom na to da smo strepili da će biti smanjeni transferi, da ćemo nešto da prenesemo para? Da, ja lično sam očekivao da će Dajte biti... Dajte nešto recite što niste do sada rekli, a tiče se budžeta i neke vaše vizije. Pa evo, reći ću, dakle, očekivao sam lično da će biti budžet manji, zbog toga što smo imali najave da će se smanjiti porezi na zarade, da će biti drugčiji raspodela, da će se smanjiti transferi. Hvala Ministarstvu financija i vladi u ime svih lokalnih samouprava što to nisu menjali, jer bi imali velike probleme gde onda na rashodnoj strani i šta smanjivati. Sad je drugačiji programski budžet. Vi ste bili sad je projekat. Potpuno drugačiji budžet, za slušalce nešto mnogo i ne znači šta znači linijski, šta znači programski budžet, ali to je jedna velika promjena u konceptu upravljanja i praćenju budžeta. Mi smo bili u pilot projektu koji je finansirala preko stalne konferencije, ja mislim da je GIZ, nemačka vlada, više sam i zaboravio ko, ali će se druge opštine teško snalaziti. Ono što je dobro, dakle, mi imamo višak sredstava i negde u januaru, februaru ćemo imati rebalans gde ćemo povećati određene prihode, jer ćemo višak sredstava prenameniti, odnosno nameniti i školama i van privredi i direkciji i svima koje je potrebno, i imat ćemo budžet koji će se realizovati onako kako mi predviđamo u 100% nivou 2015. godine. Dakle, bit ćemo stabilna opština finansijski. Kad ste vi stabilni finansijski, onda vam sve službe rade dobro i stabilno, onda vam sva van privreda radi dobro i stabilno, obrazovanje, predškolske ustanove, i jednostavno je to dokaz da će 2015. biti stabilna godina. Bilo dosta pitanja, ja sam neka video, tako da sam ih protok kroz ovo. Vi ste dali izjavu, nećemo o tome govoriti, ali u prvom presingu u narednoj godini hoćemo, da li se izjavu da je budžet i razvojni i da ima socijalne komponente. Opozicija je rekla da nije razvojni, pa ćemo zamoliti sasvim kratko o tome. Pa ako imate blizu 300 miliona dinara za investicije u direkciji za izgradnju grada, ako imate 40 miliona dinara za razvoj poljoprivrede, ako imate javna preduzeća koja će podstaći razvoj infrastrukture koja sigurno utiče na privredni ambijent, ako imate odvojeni novac za projekte sa kojima ćete finansirati projekte prekogranične saradnje, zašto ne bi budžet nazvali razvojni? Ako pri tome ste uspeli da održite sve mere socijalne politike, evo pogledajte, u Beogradu su već ukinuli naknade, ne znam, za porodilje, povećali iznos za vrtiće, napravili klase penzionera ko koliko plaća. Evo ovih dana čitam u Blicu da su neki penzioneri iznenađeni da moraju da plaćaju mesečnu kartu 1000 dinara, neki 900 dinara itd. itd. Znači, ako imate sve mere socijalne politike koje ste uveli u prethodnim godinama održane na istom nivou, da vam penzioneri ne plaćaju naknadu za prigradski, a od prošle godine i za gradski prevoz, ako imate naknadu za porodiljene, zaposlene majke, za svako treće dete u porodicu do 18. godine, ako imate stipendije za studente i sportiste, zašto onda budžet ne bi nazvali da ima i socijalne komponente? Ja sam čuo informaciju što je jako bitno, a o tome takođe suprotna strana komentariše, da ćete se okretati preduzetnicima, da ćete pokušati veliku privredu da na neki način stimulišete kroz određene olakšice i tako dalje. Ruka bliže. Mi smo određeni novac predvideli za razvoj preduzetništva, samozapošljavanje, edukaciju, volonterski staž, program stručne prakse,
Zamenik direktora Nacionalne službe Republičke je pohvalio lokalnu samoupravu na sajmu zapošljavanja da je imala odličnu saradnju sa njima. Imat ćemo i u narednoj godini sve ove projekte koje sam sada u prethodnih par rečenica pomenuo. Radimo sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, nastavljamo saradnju sa HELP-om i sa institucijama koje podržavaju samo zapošljavanje, tako da svuda gde možemo i gde vidimo efekta i rezultata na terenu pokušavamo da odvojimo novac i da radimo. Gospodine predsjedniče, 10 časova i 14 minuta, ostavljam ovaj poslednji minut za novogodišnju poruku građanima. Ja bih svim građanima Pirota poželao jednu mirnu 2015. godinu. Mislim da su nam dosta burnih godina. Mirnu u svakom pogledu, da imaju porodični mir, da imaju zdravlje, a za sve ostalo mislim da možemo mi sami da se izborimo. Vi ste na, završavam time, vi ste na Svečanoj akademiji koje, gde je glavna poruka bila, moto je bilo Pirot je ljubav, izgleda da potvrđi ono s početka, to je ajmo da se više razumemo, ajmo da se više podržavamo, ajmo svi zajedno u jednu kolonu, jer niko neće toliko brinuti o Pirotu i Piroćancima koliko mi, ako ga budemo dovoljno voleli. Ja se nadam da to ljudi u Pirotu razumeju. Ono što je meni, evo sad ste me podsjetili dobro, što je na primjer Tajer stavio takođe parolu Pirot i Tiga rastu zajedno. Dakle, ako svi pokušamo da radimo za sebe, za porodicu, za firmu i za grad, bit će uspjeh. Dragi slušalci, ovo je posljednji presing u ovoj godini. Naš gost bio je predsjednik opštine Vladan Vasić. Dakle, nama preostaje naravno da ove sate do nove godine uradite na najbolji način kako bi je dobro dočekali. Stereotip, pitaću vas, znam da učestvujete, evo da odam tajnu na PIK kanalu, posljednji sat je vaš, gde ćete biti baš u trenucima kada prelazimo iz jedne godine u drugu? Pa ja želim svim Pirotčancima se lepo provedu u ove večeri. Biće minus 15, ali bit će morati da se greje. Najavljuju da će biti hladno, ali onaj ko ima dobru atmosferu i dobro društvo, vjerojatno mu neće biti hladno. Ja ću gotovo sigurno biti sa ćerkom i sa ženom na trgu da gledamo vatromet, a sinovi sa društvom u provodu. Hvala vam lepo, želim vam dobro zdravlje, zdravlje vašoj porodici i naravno želim vam da u Pirotu bude što više pčela. Hvala i vama i ja vama želim takođe dobro zdravlje i još puno uspeha u 2015. Daći Bog. Hvala puno.